Evo ljudi, da vidite, moja mama u bastu, sređuje bastu. Ako, ako, vredna mama, evo da ja pokažem snimak, evo, gledajte ljudi, evo, ona radi. Halal Vera, gospođo, svaka ti čas. A radiš, jes, malo imaš problem, ali radiš. Eve, evo vidiš, ona tu radi, evo. Evo, evo, gle. Vidimo, vidimo, gospođo. Da, da. Lepo, lepo. Lepo, lepo. Mi smo iz televizije, moramo da snimamo. A mi smo televizija Beograd. A co? Ludori se ti. Ti te sramota konju. Mi snimamo, gospođo. More, nemoj da la. Hajde, idi unutra. A lepo vreme napolje. Lepo vreme da se sviđa. Pa, pa i moj tatko radi tamo u Ivanovo. Evo sad ćemo mi da idemo unutra, nije problem. Dobro, idem, evo. Nije nikakav problem, ja sedim ovde s tobom u baštu. Gledamo kako si vredna. Gledam kako si vredna. A? E, to je moj tatko. Nemoj se ljutite na njega. On je moj otac. Bukačeš pa un. Snimanje je završeno.